Prva je, zove se ništa nije izgubljeno. Bez da uvredi bilo koga, ne pljujem bilo koju naciju, niti bilo koju veru. Šovinista i neki teški nacionalista nisam, ali eto, donekle volim svoje, poštujem tuđe. I tako. Ništa nije izgubljeno, zove se pesma. Hoće srpstvo na lomaču da razapnu narod oni. Ništa ne možda pretekne, sud se da nas Srbin goni. Teško vreme za Srbina, sve se na Golgotu svelo, a zapamti, moj Srbine, ničije nije do zore povelo. Došlo neko pasje vreme, sve je srpsko porobljeno, a dok jedan Srbin živi, ništa nije izgubljeno. To je što se tiče prve pesme. Druga se zove Braniti Srbine. Ovu sam pesmu napisao, donekle posvetio ovim nekadašnjim dešavanjima na prostoru Hrvatske i Vukovara, kada su branili ćirilicu i sve što je srpsko tada to vreme bilo. Brane ti Srbine da dišeš, brane ti da uspravno stojiš, brane ti ćirilicom da pišeš i ko će da zabrane da postojiš, brane ti šljivik i rodnu njivu, brane što čuvaš rodni metak, brane da glavu podigne živu i brane ti slavu i veliki petak. Brane da živiš u sreći i zdravu, brane da poštuješ ono što imaš, brane da živiš u pravoslavlju i želeli bi samo glavom da imaš. Uvek će braniti, neće te pustiti. Sloboda je skupa i bolna, srce razvije. Okove Srbin neće dopustiti jer pravi Srbin slobodan umire.